Znanje je uvijek bilo moć. A ljudi ovog sveta koji imaju moć, oni pokušavaju da je kontrolišu na svim nivoima, na ekonomskom nivou, na političkom nivou, pa i na nivou nauke. I od kad postoji nauka, naučna otkrića su uvijek bila cenzurisana, uvijek je postoje određeni broj ljudi koji imao pristup njima. U današnje vreme, zbog sistema i demokratije u kome živimo, mnogo su, takođe zbog interneta, mnogo su pristupačnija naučna znanja, međutim, cenzura i dalje postoji. I cenzura postoji na različitim nivoima. Znači, postoje naučna znanja koja bi, da kažem samo nekoliko primera, koja bi izuzetno unapredila preventivnu medicinu, ali jednostavno lobiji farmaceutski, svetski, ne dozvoljavaju da se to praktikuje i koristi. Tako da na tom nekom nivou postoji cenzura. Zatim postoji izuzetno snažna nauka koja podupire vojnu industriju. I vojna industrija i znanja u vojnoj industriji uopšte nisu pristupačna civilima i civilnoj nauci. I negde postoje pretpostavke da negde 20 do 30 godina je vojna nauka ispred civilne nauke. I obično kad pronađu neko tehnološko otkriće, neki mikroskop i tako nešto što montiraju ili bilo kakav aparat koji koriste za špijunski satelite i tako dalje. Tek kada naprave novu generaciju, onda to daju civilnoj nauci i obično pade neka Nobelova nagrada i tako. Tako da postoje različiti nivoji cenzure. Zatim postoji cenzura i u toj mojoj knjižici koju sam napisao, ja se govorim o otkrićima koje jesu cenzurisana, ali ne direktno. Cenzurisana su tako što vi do tih informacija možete da dođete, najčešće na internetu, ali cenzura je po pitanju javnog mišljenja i mišljenja u akademiji. Znači, u akademiji mi obično mislimo da su naučnici ljudi koji imaju široke poglede na svet i tako dalje, ali, nažalost, naročito u biologiji, teorija evolucije je izuzetno dominantna i to je prosto po političkoj liniji. Znači, vi morate da ste evolucionista, ako niste, vi ste odmah etiketirani kao neozbiljni naučnik i tako dalje. Tako da... Jel su retki koleđe na zapadu gde možeš da se deklarišeš da nisi, da si kreacionista i da i dalje možeš da radiš istraživanje? Znači, Univerzitet Loma Linda u Kaliforniji je jedini univerzitet na svetu gde možete da dobijete doktorat iz bioloških nauka da se javno deklarišete kao kreacionista. A reci mi sada kad bi morao da izvojiš samo jedan argument, samo jedan dokaz koji tebi najjače si je iz... Ili dva, ajde da kažem. Koji bi izdvojio ovako neki primjer iz tvoje oblasti? Za mene najveći argument u prilog tome da sam stvoren je genetički kod. E sad malo je teže objasniti taj genetički kod. Uglavnom, recept za stvaranje svih živih bića, od bakterije do čoveka, je DNK. A taj DNK molekul je samo linearni zapis, linearna informacija genetička koja u jednom trenutku mora da se pretvori u trodimenzionalni zapis, pošto su sva živa bića trodimenzionalna. Način kako se to dešava je kroz transkripciju i translaciju, a translacija je zapravo čitanje DNK i dekodiranje informacije koje je u DNK i prebacivanje u proteine od kojih smo sačinjeni, u belančevine koje su trodimenzionalne. Tako da su mašine koje prave belančevine ili ribozomi zapravo trodimenzionalni štampači, 3D štampači, koji koriste matricu sa DNK koja je prepisana na RNK i ta matrica se onda prevodi u trodimenzionalnu formu proteina koji imaju funkciju. Da bi se to uradilo, vi morate da imate genetički kod koji je zapravo rečnik koji kaže kako informacija koja je zapisana jezikom DNK, koja ima četiri različite slova, adenin, timin, guanin, citozin, da se prevede u jezik proteina. Zato se zove translacija, prevod. U jezik proteina koji imaju 20 aminokiselina. I taj genetički kod je identičan kod bakterije i kod čoveka. Znači, ne postoji evolucija genetičkog koda. Koriste se tri slova, znači tri slova DNK ili RNK, kodiraju jednu aminokiselinu. I pri tome ima 64 kombinacije,
Te kombinacije su skoro identične, postoje jako male razlike kod nekih prokariota i organela koji imaju svoju DNK, ali je skoro identičan od bakterije do čovjeka. Znači, ne postoji evolucija genetičkog koda. Znači, u svim, da li te dobro razumijem, u svim vrstama? U svim vrstama, da. Je potpuno isti genetički kod koji ni po čemu, znači, neko je morao da razmisli i da dodeli određenu reč od tri slova DNK određenoj aminokiselini. I taj genetički kod, ne postoji ništa u njemu što bi ukazivalo na njegovu evoluciju. Nije postojalo vreme kada su bila dva slova DNK za jednu aminokiselinu ili tako nešto. Znači, ne postoji postupnost, jednostavno je to dato i ceo život na planeti Zemlje zapravo baziran na potpuno istoj molekularnoj tehnologiji. Dobro, ali to s druge strane mogu da, druga strana može to da interpretira kao, evo, svuda je isti pečat, isti trag iz istog porekla. Da, tako. Da, ali onda nema evolucije. Aha. A kada bi morao da odabereš neki argument koji bi evolucionisti najrađe koristili sada, je li postoji neki argument koji tebi malo drma temelje tvog stava? Koji je najozbiljniji danas argument u prilog evolucije? Pa ima. Problem sa evolucijom je što ljudi koji brane evoluciju, retko kad hoće da uđu u neki dijalog. Znači, najjače oružje evolucionista je da ignorišu suprotnu stranu, kreacionizam, tvrdeći da to uopšte nije naučni koncept i tako dalje. Tako da nema dijaloga i kada evolucionisti govore o dokazima za evoluciju, oni iznose neke argumente koji u principu nisu toliko jaki. Ljudski hromozom, mislim da je broj 2. Mi imamo, znači, naša DNK je spakovana u 46 hromozoma, 23 para. I mislim da je hromozom 2 jedan od dužih hromozoma, praktično drugi po veličini, u našem genomu. Kada napravite probe za rubove hromozoma, jer svaki hromozom na rubovima ima telomere. To su kao neki završni čvorovi da se ne bi otpleo hromozom, da se ne bi otpleo DNK. I može da se napravi molekularna proba koja obeleži te telomere. Znači, telomere se uvijek nalaze na kraju hromozoma. Kada uporedite ljudske hromozome sa hromozomima gorile i šimpanze, oni imaju jedan više hromozom nego mi. Znači, imaju jedan više par, 24 hromozoma, para ili 48 hromozoma. Ljudski hromozom, broj 2, ima telomere u sredini, što znači da je kao da su spojene dva hromozoma. Znači, kao da je došlo do nekog inženjeringa kod čoveka. Kakav bi tvoj odgovor bio na to? Kakav bi moj odgovor bio? Pa, ja sam razmišljao o tome jako dugo. I ja imam neko problem sa, drugi problem sa kreacionizmom je što svaki kreacionista ima neki svoj kreacionizam, neko svoje viđenje kreacionizma. Ja smatram da je Bog stvarao živa bića da budu slična jedna drugima. Jer ne bismo mi osjećali prijateljstvo sa kućnim ljubimcima, sa psom, sa mačkom, sa pticama, kada im ne bismo bili slični, kada ne bismo vidjeli malo sebe u njima. Carl von Linne, koji je dao sistematiku, otac sistematike živih bića, je bio kreacionista. I u današnje vreme se sličnost između živih bića koristi kao argument zajedničkog porekla, evolucije. Međutim, on je kao kreacionista rekao i svrstao živa bića po njihovoj sličnosti. Čovjek je zaista najsličniji majmunima, šimpanzi i gorili. I mi imamo 98% identičnu DNK. Međutim, onih 2% sadrži preko 200 gena koji su isključivo postoje kod čoveka. I za to vreme koje evolucija kaže da nas deli od šimpanze i od gorile, to je suviše kratko vreme da bismo imali 200 novih, potpuno novih gena koje ne možete da pronađete kod šimpanze i gorile. Međutim, problem je, dakle, ta telomera. Vi kad gledate, izgleda kao da je ljudski hromozom broj 2 fuzioniran od dva hromozoma koje su imali majmuni.
I to može da se desi evolucijom, to je mutacija koja se dešava na nivou hromozoma. Ja smatram da je Bog stvarao živa bića u serijama po njihovoj sličnosti, tako da čovjek zaista jeste najsličniji majmunima i verovatno je iskombinovan hromozom. Tako da ne vidim u tome, ta činjenica može da podupire teoriju evolucije, ali nije dokaz teorije evolucije. Kao što su one srpaste ćelije, je li tako, u Africi? Srpasta anemija, da. Da. Hteo sam da te pitam, pominjali smo te takozvane molekularne mašine. Ajde malo, to je interesantna priča, ako možeš malo da mi razložiš. Pa, molekularne mašine, inače molekularna genetika, daje najjače argumente u prilog kreacionizma. Jer u vreme kada je Darwin postavljao svoju teoriju, tad su postojali mikroskopi, tako da ste mogli da vidite ćelije kao male mehuriće ispunjene tečnošću. I niko nije ni sanjao koliko su ćelije kompleksne. Jedna jedina ćelija, ljudsko telo ima 100.000 milijardi ćelija. Jedna ćelija je toliko komplikovana da i stalno saznajemo nove stvari, da apsolutno po meni svako ko se bavi citologijom ili biologijom ćelije i sagleda sve što funkcioniše u ćeliji i dalje evolucionista, je po meni neozbiljna prva osoba, a još manje ozbiljan naučnik. Šta je toliko fascinantno tamo? Najfascinantnije su molekularne mašine. Znači, unutar ćelije postoje hiljade različitih molekularnih mašina. Ja sam spomenuo te 3D štampače ili ribozome koji prave proteine na osnovu matrice DNK. Zatim postoje, unutar ćelije postoji saobraćaj, jer svi proteini koji se proizvedu, oni moraju da se prebace na tačnu lokaciju gde će biti funkcionalni. I za to postoji saobraćaj. Znači, unutar ćelije postoji taj citoskelet koji je nešto slično železnici, recimo železničkim prugama, po kojima onda šetaju roboti koji hodaju na dve noge. Znači, molekularne mašine, roboti, kinezin recimo. Robot koji hoda na dve noge vuče mehurić ili vezikulu sa određenim proteinima da ih deliveruje na mesto gde treba da budu iskrcani. I tih molekularnih mašina ima hiljade u svakoj ćeliji za svaki korak. Dakle, ona bukvalno molekularna mašina koja bukvalno hoda na dve noge i za svaki korak potroši jedan molekul ATP-a koji je univerzalna jedinica za razmenu energije u biohemiji. A reci mi, kada govorimo o organizmu čovekovom i u životinskom svetu to postoji, kada se čovek poseče, kad se povredi i organizam sam sebe popravlja. Da. A kako ti to deluje kao... Pa ne samo da naš organizam ima sposobnost da sam sebe popravi, meni je najveće čudo u svemu tome sposobnost organizma da sam sebe izgradi. Jer mi počinjemo život kao jedna oplođena ćelija, kao jajna ćelija. I onda svi sisari, naravno, u utrobi majke, ali većina životinja u jajetu, znači potpuno izolovano, krene izgradnja organizma po tom receptu koji je zapisan u DNK, tako da se sve uklopi na svoje mesto. Kako je to moguće? Mi često kažemo, najlakše je biti kreacionista i kažete, pa to je Bog stvorio, zato što ne razumemo. I zaista taj argument ignorancije ili neznanja kreacionisti često potežu. Ali ako zanemarimo to što ne razumemo mehanizam, možemo da ga uporedimo sa najrazvijenijim tehnologijama koje mi imamo. I sad zamislite da imamo robote koji mogu da grade sami sebe. Znači, to su živa bića. Svako živo biće, od bakterije do čoveka, je mašina, molekularna mašina, koja može da izgradi samu sebe. Mi takvu tehnologiju ni izdaleka još ne posjedujemo. I to je po meni... Iako sve više i više razumemo kako to funkcioniše, još smo jako daleko od toga da možemo da reprodukujemo tu tehnologiju. Drugim rečima, živa bića su mašine. Proizvod tehnologije. Ako imate tehnologiju, onda morate da imate tehnologa, morate da imate inteligenciju koja stoji iza toga. Zašto tolika cenzura? Kad bi pogledali to malo neku širu sliku, zašto misliš da postoji, koja je implikacija krajnja prihvatiti jedno ili drugo shvatanje o
po stanju, šta to implicira normalnom čoveku? Možda gledaš farmu da. I dalje, nema veze da, ko te stvorio ili si postao iz... Treba da se vratimo u prošlost. Znači da vidimo istorijski kako je darvinizam i ateizam ušao u nauku. To je bilo u Velikoj Britaniji u vreme industrijske revolucije, kada su ljudi počeli masovno da proizvode materijalne dobra i da se okreću tržišnoj ekonomiji. I bilo im je potrebno da, čisto zbog biznisa, da javno mnjenje se okrene od religioznosti prema potrošačkom društvu, gde je bitno ovo danas i sada i materijalno. Do pre 100 godina, kako je čovjek živeo, to je jako zanimljivo kada odete u etnološke muzeje i tako dalje, kad vidimo kako su ljudi živjeli skromno. Naravno, uvek je bilo bogataša, ali većina stanovništva. Ono što danas prosječan stanovnik bilo koje države koristi je nezamislivo pre 100 godina ili 150 godina. Bila je potrebna jedna teorija koja će da izbriše Boga iz uma ljudi i da im upiše ateizam u um, pošto ako živim sada i nema ništa posle i samo ovaj život što imam, onda daj da se okružim sa materijalnim dobrima, da posvetim sve sticanju materijalne dobiti u ovom životu i tako dalje. I Darwin, on je u svojoj knjizi Poreklo vrsta izneo argumente koji su izgledali, izgledaju i danas većini ljudi logično, zato što su kreacionisti tog vremena bili fiksisti. Oni su verovali da je Bog stvorio nepromenljive vrste. I ono što je Darwinov doprinos nauci jeste da je on dokazao da su vrste promenljive. Znači, vrste mogu da se menjaju, ali nikada nije dokazao da je ta promenljivost neograničena. Znači, Darwin kaže implicitno, prvo kasnije eksplicitno, da je promenljivost vrsta totalna, totalni transformizam, da od bakterije možete da evoluišete do čoveka ili do biljke tokom miliona godina. Ali to nikad nije dokazano. Teorija evolucije nikada nije dokazana na tom makro nivou. Ono što evolucija dokazuje su promene frekvencija genskih alela u populacijama, a za to nije potrebno ni da nastane nova vrsta. Znači, živa bića jesu promenljiva i to je Darwin dokazao. I onda su ga iskoristili, znači, ljudi koji su u ekonomiji, u politici, u filozofiji i tako dalje, u školskom sistemu, su ga iskoristili. Jednostavno, on je žrtva svoje radoznalosti. Tako da, kasnije, recimo, vi imate, kada čitate prvo izdanje Darwina, on završava svoju knjigu sa rečima u kojima se divi stvoritelju. I to stvoritelj sa velikim slovom. Ali to je kasnije izbačeno u nekim kasnijim? To je kasnije izbačeno iz kasnijih izdanja, tako da u principu evolucionisti cenzurišu samog Darwina. Tako da ako je Darwin cenzurisan, onda možete misliti kako će kreacionizam biti cenzurisan. I kasnije su mnoge stvari pripisane Darwinu, znači to je se ubačeno u paket koliko se ja sećam. On je, kao što sam rekao, on je žrtva svojih ideja jer su kasnije te ideje razvili do ekstremizma. Tako da nacizam, rasizam i mnogi drugi izmi su bazirani na darvinizmu. Ali on nikada nije razmišljao na tu stranu. Međutim, mnogi ljudi, naravno u politici, su iskoristili njegove koncepte, tako da je u principu darvinizam doneo mnogo zla svetu, iako sam po sebi ne bi trebao. Ali je poslužio kao izgovor nacistima, izgovor rasistima, kolonijalizmu i tako dalje. Jer vi, ako je sve borba za opstanak, uopšte ne postoji moralni problem da jedna grupa ljudi koji su napredniji, ako smo nastali od životinskih predaka, koji su napredniji tehnološki od druge grupe ljudi, uopšte nije problem da ih pobijete, da ih opljačkate itd. Znači, nacizam je naša utemeljenje donekle i u darvinizmu, je li? Da, da, nažalost. E sad, to nikada nije bila Darwinova ideja, ali je on ispao žrtva svojih razmišljenja. A da li kad bi uporedio sada, budući da si u toj materiji, to što se dešava u vreme kada započinje ta priča sa Darwinom i dalje, i kad bi uporedio današnje vreme,
Gde misliš da je veća cenzura, da je veća manipulacija bila sada ili tada? U današnje vreme se izdvajaju milioni i milioni dolara, ako ne milijarde dolara, da se održava u životu Darvinova teorija. On je čovjek koji je postavio svoju teoriju koja je izgledala napredno 1859. godine u vreme kada se nije znalo ništa o genetici. Znači, Darwin nije imao pojma kako funkcioniše nasleđe. On je verovao u mešano nasleđe preko krvi od oca i majke i to mu je bio jedan od osnovnih problema za teoriju. Nije znao ništa o Mendelu i o zakonima genetike. Zatim, naravno, nije znao ništa o DNK, pošto je DNK znatno kasnije otkrivena, a struktura DNK je opisana tek 1953. godine. Nije znao ništa o strukturi ćelije, o složenosti ćelije. Tako da, sa stanovišta biologije iz 1859. on je bio veliki mislilac. Ali njegovi sledbenici u 21. veku, ne mogu da kažem da su veliki mislioci. Zato što danas znamo kolika je kompleksnost živih bića. Znamo kako sve funkcioniše, znamo genetički kod, znamo da je u pitanju jezik, to je praktično program. Znamo strukture do molekula, do pojedinačnih atoma, svih tih molekularnih mašina koje funkcionišu, pa ipak se izdvajaju ti milioni dolara za neka super izdanja Darvinovog porekla vrsta i to ljudi drže kod kuće kao Bibliju. To je neka vrsta antipoda Biblije, neka ateistička Biblija. I jednostavno se na svim nivoima, u obrazovanju, u naučno-popularnim emisijama, u knjigama, vi morate da spomenete darvinizam čisto da biste bili na ispravnoj političkoj liniji. Kao kad smo mi nekad davno morali da spomenemo neke fraze marksističke i tako dalje, komunističke, u bilo kom predmetu, u bilo koje oblasti, uvek je to bila socijalistička napredna misao i tako dalje. Tako je isto ovde teorija evolucije i prirodna selekcija. I morate da dodate te reči prirodna selekcija. I onda revieweri kad vide, kada submituješ rad, prirodna selekcija, ok, ovo je na liniji, to će da prođe. Reci mi, znači, ne prolaze radovi, ljudi gube poslove. Slušao sam da ljudi ne mogu da... Pa i ti si na svojim postdoktoratima donekle imao problem zbog svog stava, je li tako? Donekle, da. S tim što moje istraživanja nisu direktno bila vezana za evoluciju, tako da nisam bio totalno izložen tome, ali recimo kolega koji je bio u laboratoriji kada sam počeo da radim postdiplomski u Kanadi i kada je čuo da sam kreacionista, zapitao se šta ti radiš ovde, u smislu zašto se ja bavim naukom. Jer ljudi ne razmišljaju uopšte, ljudi prate šablone i jednostavno se ne udubljuju u to da li kreacionizam ima argumente kao što ih ima evolucija ili kao što ih nema evolucija, nego jednostavno prihvataju ono što je mišljenje većine. Mi nismo mašine. Mi smo ljudi od krvi i mesa, ali imamo dušu i pošto smo inteligentni, uvek tragamo za nekim smislom, tragamo za izvorom naše vlastite egzistencije. Zašto mi postojimo, zašto sam rođen, šta je život i tako dalje. Ja mislim da su po tom pitanju svi naučnici manje više iskreni kada postave pitanje, jer žele da nađu odgovor. Ali na putu nalaženja odgovora nisam siguran da su svi podjednako iskreni. Ja sam bio evolucionista, ali sam išao tamo gde me vode činjenice, gde vode argumenti i završio sam u kreacionizmu. Nije popularno biti kreacionista, pogotovo ako se aktivno bavite naukom. Vi ste odmah na žigu srama, na stubu srama i žigosani i tako dalje. Prema tome, biti kreacionista nije nešto što je u modi, i ja nisam kreacionista zato što je to moderna stvar, nego zato što me tamo vode argumenti, što me tamo vode činjenice. Sa druge strane, ljudi izgube negde na tom putu hrabrost da idu za činjenicama, a mislim da je osnovni problem taj što je
kako Biblija otkriva ljudsko srce, čovjek je grešan. A grešnost je sukob sa Bogom. Znači, mi ako smo ateisti, to je samo negacija teizma. Ne postoji neki termin da bi smo mogli da opišemo čovjeka koji ne veruje u Boga. Uvek ga opisujemo kao negaciju verovanja u Boga, zato što je verovanje u Boga prirodno stanje čovjeka. Nauka je takva kakva jeste i ljudi brane evoluciju zato što ne žele da se suoče sa svojim stvoriteljem. Znači, čak i taj Richard Dawkins svesno ili podsvesno zapravo se bori, pokušava da nađe argumente za jedan svet u kome neće biti Boga, u kome nema Boga, jer ako nema Boga, onda smo mi bogovi. Tako da je svaki čovjek praktično sam sebi odgovoran za svoje postupke. Pa na nastavi, kažem, predmeti koje predajem uglavnom nemaju direktne veze sa evolucijom, ali pošto se evolucija prožima praktično kroz čitavu biologiju, vi morate da je pomenete tu i tamo. Ja uvek pokušavam studentima da dam neku balansiranu sliku, da im kažem koji su argumenti protiv, koji su argumenti nedorečeni itd. Tako da mislim da, ali ne mogu otvoreno da, znači da učim kreacionizam, pošto ustanova koja me plaća, koja me zaposlila, jednostavno na liniji mainstream nauke. Tako da je sloboda limitirana, ali sa druge strane problem je taj što jednostavno takva je klima u nauci da ste vi automatski izolovani ako priznate da ste kreacionista. Da li ti tvrdiš onda da je sukob između kreacionista i evolucionista sukob oko toga da li verujemo Bogu ili da li ne verujemo Bogu, je li tako? To se svodi na sukob između upravo toga da li smo ateisti ili smo vernici. I onda postoji grupa ateističkih evolucionista koji su negde između, koji prihvataju Boga, ali prihvataju argumente evolucije. Kako to funkcioniše, nemoj mene da pitaš. Ja zaista ne razumem. Ti smatraš da su te dve teorije nekompatibilne potpuno, je li? Evolucija i kreacionizam jesu nekompatibilni ako govorimo o totalnom transformizmu i makroevoluciji. Evolucija jeste dokazana na nivou pojedinačnih vrsta, specijacija jeste dokazana. Vrste se menjaju i mogu da nastanu nove vrste, ali problem je kako definišemo vrstu. Znači, to nisu stvoreni tipovi, nego unutar stvorenih tipova, čisto zbog termodinamike, zbog nagomilavanja mutacija, mogu da nastanu dve vrste koje više ne mogu da se pare međusobno ili tako dalje. To je u principu nagomilavanje grešaka u genomu i zbog toga se izoluju populacije. I teorija evolucije i kreacionizam imaju taj problem da se baziraju na ideologiji. To je jasno i sa kreacionizmom. I ta ideologija je u evoluciji da ne sme da postoji Bog. Znači, evolucija nikad ne postavlja pitanje da li postoji Bog, nego se definiše i uopšte nauka se definiše kao materializam. Znači, idemo na redukcionizam, na materializam, pokušavamo da razumemo poreklo na osnovu hemiju, na osnovu fizike, biologiju na osnovu hemije i to je to. Dakle, ne postoji ništa više osim toga. I vi automatski sužavate svoje vidno polje time i ne možete ni da razmišljate po principu da li postoji inteligencija koja stoji iza svega toga. Sa druge strane, kreacionisti često olako pozivaju u pomoć stvoritelja i ako nešto ne razumeju, onda odmah kažu pa to je Bog tako stvorio. I to zaista posmatraču sa strane koji ne zna ni drugi koncept izgleda kao naivno i zaostalo objašnjenje. Ali potreba za kreacionizmom će uvek postojati sve dok postoji evolucionizam. Znači, kreacionizam je u današnje vreme reakcija na evolucionizam, jer kreacionizam Darwinovog vremena, svi su bili kreacionisti uglavnom, i nikada to nisu, znači to je bilo nešto što je bilo normalno
I nije postojala apologetika, sad zašto jedan kreacionista brani svoje stavove, zašto je on kreacionista? Bilo je sasvim očigledno da živa bića su tako dizajnirana da svaki deo ima svoju funkciju. Oko ima funkciju da vidi kao kamera, uho ima funkciju da čuje, ruke da mogu da manipulišu i tako dalje. Biologija je imala smisla u to vreme zato što je sve imalo svoju funkciju, u biološkim sistemima ima funkciju. I kreacionisti se nisu upirali da dokažu kreacionizam. Međutim, pojavom darvinizma postalo je neophodno da kreacionizam postoji kao takav, da pokaže da evolucionizam... Bude antiteza, je li? Da, upravo tako, da bude antiteza. Onog momenta kada se naučnici vrate svojim oblastima istraživanja, jedan i drugi koncept su filozofija, izvan su domena nečega što mi možemo da eksperimentalno dokažemo. Niko ne može eksperimentalno da dokaže da je čovjek nastao od majmuna, da je život nastao od neživog, da je totalni transformizam od bakterije do čovjeka. To je nešto u što evolucionisti veruju, bez i jednog argumenta. Nijedan kreacionista ne može da dokaže da je biblijski Bog stvorio život na planeti Zemlji. To je nešto u što se veruje. Znači, i kreacionizam i evolucionizam izlaze izvan okvira nauke i dotle dok evolucionizam postoji i na tako agresivan način nastupa kao jedini kompetentan da objašnjava poreklo života i razvoj života, dotle postoji potreba za kreacionizam kao njegovom antitezom. A ako se vratimo u prošlost, čini se da klatno istorije u odnosu snaga između kreacionista i evolucionista se šeta s jedne krajnosti u drugi ekstrem ide. Znamo da je crkva ubijala naučnike zato što njihovi stavovi nisu bili kompatibilni sa učenjem crkve, ali sad se čini da se nešto drugo dešava. Mi sad ovde nemamo crkvu, nego imamo dve kategorije naučnika koji opet na neki način, ili tako, zbog tih primarnih implikacija. Manje više, da li možemo da kažemo onda da opet se vraćamo na tu istu priču, znači sukob verujućih protiv neverujućih? Da, pa činjenica je da vi u fizici nemate polarizaciju kao što imate u biologiji. U biologiji su evolucionisti jedan tabor, kreacionisti su drugi tabor. U fizici sve mora da se uklapa u jednačine i tako dalje. Ako se nešto ne uklapa, vi odbacite određenu teoriju ili bilo šta. U biologiji evolucionizam je zapravo filozofski koncept. Ja bih rekao čak filozofsko-religijski koncept. Na bazi ateizma. I vi to ne možete ni da dokažete ni da osporite naučnim metodama jer izlazi iz okvira nauke. I zbog toga je sukob, sama činjenica što postoje kreacionisti i evolucionisti svedoči da nijedan koncept zapravo nije naučan. Evoluciju bi trebalo izbaciti iz prirodnih nauka jer je to koncept koji je filozofski, religijsko-filozofski, može da se spomene čisto kao zanimljivost, ali apsolutno ništa ne doprinosi našem razumevanju bioloških sistema. Sukob se prebacio, postoje i mnogi slučajevi gde su u Americi svaki čas na sudu tuže jedna i druga strana i onda naučnici iz oblasti biologije mašu sudskim presudama gde su, ne znam, sudije i porotnici odlučili ovo je ovako, ovo je onako. I sad kako, ako su u pitanju naučne činjenice, ako je evolucija naučno dokazana, to ne bi moglo da bude. Jer kada je nešto naučno dokazano činjenica kao teorija gravitacije, to je naučno dokazano... Šta će nam sud onda? Apsolutno. Znači, ako sud treba da odlučuje koji je u pravu, očigledno ne govorimo o prirodnim egzaktnim naukama, govorimo o filozofiji, a u filozofiji nikad nema konačnog rešenja. Znači, možemo da ustvrdimo da nema akademskog poštenja danas u svetu biologije? Pa to je malo teško reći. Ja smatram akademski da sam pošten. Ako kažem da nema, znači ja sam nepoštenjačina isto. Ali hoću da kažem da većina istraživača ide linijom manjeg otpora. Ako to možemo zvati akademskim nepoštenjem. Onog trenutka kada se naučne implikacije nekih naučnih otkrića i eksperimenata sukobljavaju sa teorijom evolucije, ljudi pokliknu tu ili menjaju iskaze i tako dalje. Ali se dešavalo da procuri nešto i da nisu ljudi svesni da je... Ja znam za neke slučajeve, ti si mi pominjao nedavno, da li su to oni prsteni poluraspad, ili tako? Polonijumovi, haloji. Da.
Robert Gentry... Koliko se to često desi da im procuri nešto? Pa, sistem je napravljen tako, znači svi naučni radovi imaju reviewere, ljude koji moraju da ih pročitaju i da daju odobrenje pre nego što se publikuju. Naravno, većina reviewera su, ne većina, nego praktično svi revieweri su evolucionisti, tako da ako nešto malo miriše na kreacionizam, to ne može da prođe. Ja sam samo u uvodu svog doktorata napisao dve rečenice koje su malo mirisale na kreacionizam. I moj supervizor me naterao da izbrišem te rečenice. Toliko o cenzuri. Ali problem je taj što vi kada imate naučne argumente za kreacionizam, ne možete da ih objavite u časopisima koje kontrolišu evolucionisti. I onda morate da ili prikrijete ono što je jasno u nadi da će proći tu cenzuru, što se dešava ponekad, ali ne toliko često. Znači, ima slučajeva gde su evolucionistički časopisi objavili radove samo na bazi činjenica, bez komentara, koji zapravo ukazuju da je planeta Zemlja stvorena u vrlo kratkom vremenu. I tako dalje, i tako dalje. Hvala ti što si bio gost emisije Otvaranje.